Eto, imali ste prilike da vidite, a pre nego što predstavim moju današnju gošću, najavio bih jedan događaj koji će biti održan u nedelju 3. septembra u porti dvorišta crkve Svete Trojice. To je koncert kulturno-umetničkih društava Igramo za Jocu, posvećen nedavno preminuloj Jovani Damjanović, članici umetničkog ansambla Čivija. Na ovom koncertu nastupaće upravo Čivija, kulturno-umetničko društvo Abrašević, folklorni ansambl Đido i folklorni ansambl Doma kulture Prnjavor. Sve se događa od 19:30, ulaz je slobodan u portu i eto poziv za sve vas, dragi Šapčani, da u nedelju dođete gore na Letnjikovac, Letnjikovačku crkvu i da uživate u igri koju će članovi ovih kulturno-umetničkih društava pokloniti i pokojnoj Jovani, ali pre svega i svima vama koji dođe. Taj Letnjikovac je eto bio ključan da ja dovedem danas gošću u studiju. Naime, radeći seoske olimpijske igre upoznao sam jednu izuzetno talentovanu mladu osobu i tek u razgovoru, pošto ja nisam gledao emisije, saznao da je bila učesnica iz show programa Neki novi klinici, da je stigla do 4. kruga, zatim da je osvojila, odnosno prvu nagradu na festivalu Melos u Vrnjačkoj banji, da je sveukupni pobednik Zlatibora, da je zaista postizala mnogo uspeha sa svojih 12-13 godina. Ja nisam odoleo, pozvao sam je da dođe u Hroniku, njeno ime je Zorana Mićanović, a možemo kažemo iz Dobrića i Šapca. Jel možemo za oko tako da kažem? Dobar dan svima. Dobar dan. Pa ja sam sad naveo, krš toga moramo sve polako mi to ljudima da objasnimo. Toliko uspeha, toliko lepog pevanja sa tako malo godina. Kad je počelo? Kako? Pa, ja sam kao mala jako volila muziku, pre televizora sam stalno igrala, pevala. To niko nije shvatao ozbiljno, to je mislilo kao igra. I onda sam ja počela tako lepo da pevam i moji roditelji su to shvatili malo ozbiljnije. Ja sam počela se bavim pevanjem, onda sam krenula sa 6-7 godina, tako znači da idem da me profesori uče, da učim od njih i tako sam počela sa svima. I plus upisala muzičku školu, je li tako? Klavir i solfeđe. Da. Ali ono što sam ja primetio, tvoja ljubav je naša prava, izvorna, narodna muzika, romska muzika i to je repertoar koji ti pevaš. Da. Kako si se, ja znam da su sad mnogi ovdje iz Šapca, posebno iz Dobrića i tako dalje, drugari pratili, gledali, sticam okolnosti, ja nisam bio, jer terminski mi nije odgovarala emisija da je gledam jer sam morao da radim. Kako je došlo od toga da se prijaviš u emisiju Neki novi klinci? Pa tako je došlo što sam gledala prvu sezonu i jednostavno sam se prisjetila da se mogu i ja prijaviti i to se desilo u Novom Sadu. Otišla sam sa ocem na audiciju, otpevala Jutros mi je ruža procvetala, prošla sam i posle nekog vremena oni su me pozvali, ja sam bila oduševljena, jako srećna. Ali ja sam čuo da i Saša bio oduševljen, te pitao gde si do sada? Da, jeste. Je li tako bilo? Pa jednostavno kad me je čuo, on je bio oduševljen. Do 4. kruga sam stigla, meni je to super. Nije jednostavno važno pobediti, važno je učestvovati. Čak preko tog takmičenja sam stigla i gledaoce i prijatelje mnoge i drugare s kojim se dopisujem i daljem se u kontaktu. A s kojima ćeš se i susretati, čini mi se, tokom života, jer vaš životni put je otprilike opredeljen. Kakva je atmosfera tokom snimanja emisija, tokom rada, koliko ima nervoze? Kad ti je bilo najteže tokom? Pa prvi krug je bio baš jako napet, nervoza, trema, kako će da se prođe. Jer verujte, prvi krug, ako sad ispadnete, mnogo je to ružno za jednostavno i gledanost. Onda bi se svi rugali i rekli da ne znam da pevam i to je mnogo uticalo na mene. Sad ću da ti pomognem, takav je moj utisak bio kad sam ošao na kviz. Samo je bilo se ne izblamiram i da ne ispadnem na prvom pitanju, a posle šta bude. Da, tako. Dobro, i? Prvi je prošao, onda je to već lakše. Pa da, onda sam se ja navikla i shvatila da nemam čega da se plašim, da to sve normalno. Jednostavno samo treba pevati, upustiti se, uneti emocije, pokazati sve najbolje što znaš. Kakvi su bili komentari žirija? Solidni, dobri, znači uvek ima neke nedostatke, ima i pohvale normalno kad se lepo bučeš, kada lepo pevaš, gde u prvoj pesmi, na primjer, oni uvek ili u lepoj pesmi, ako se pevala oni ti pohvala, ako nisu, uvek oni imaju nešto da kažu.
Pa dobro, pa zato su živi, jel tako? Moraju da traže dlaku jajeta, ali to ti je omogućilo i da sretneš i da upoznaš mnoge ljude sa estrade, mnoge zvezde. Pa da, ja sam iznenađena samo sa 12 i 13 godina, sam upoznala mnoge estradne zvezde i u Šapcu ovde i tamo na estradi, jako sam zadovoljna sa sobom. Ko je na tebe od njih ostavio najveći utisak? Pa evo, Aleksandar Prijović, Darko Lazić, tamo tako. Znaš ove naše Šapčane, Ljubu, Miću Nikolića? Da, imala sam priliku da pevam sa njima na jednoj svadbi, sa Mićom Nikolić i sa Ljubom Maličić. Ostala sam sa njima u kontaktu. Oduševili su se sa mnom i ja sam jako zadovoljna sa tima. Bila sam u mogućnosti da se upoznam i sa Acom Čergarom i sa Sinišom Tufekđić i to mi je jako... Dobro, to su kontakti koji mogu da pomognu u karijeri, jer konstatovali smo da je to negde tvoj životni put. A verujte, sa tim ljudima isto i sa velikim već zvezdama oni rade i to, tako da... To je to. E sad, ajde da završimo ovaj deo oko klinaca. Ko ti je bio najvatrenija publika, kako su komentarisali u školi, kako kod kuće? Su roditelji častili kad god prođeš kruga, oni komšiluk na kafu, kako? Pa znate šta, to je malo bilo uži krug, nije baš tako bilo, ali bilo je to kafa, prošla moja ćerka udalje i normalno mi kad se uvijek kraćemo s puta, mi se izljubimo, puni smo ljubavi, sreće, znači puno slatkiša, to je meni tako neki deo onako zabavnije bilo i tako, ali drugari uvek su mi čestitali, profesori su jako zadovoljni, pogotovo moja razredna, ona kad ima god slobodan čas, ona mene pusti da otpevam nešto i jednostavno ona je ponosna na mene. Pa kako neće? Pa evo, mislim i ovo, jesmo li, Vlado, pokazali malo ove pehare, ove 2017. godine čini mi se da si tamo, što se tiče Vrnjačke banje, Zlatibora i tog kraja, pokupila sve što se pokupiti može, a konkurencija je bila, čini mi se, ljudi i sredovečni koji se bave pevanjem po 20 godina, a ti si apsolutni pobednik. Pa, što da vam kažem, evo, bila je jedna Zorica Nedeljković, ako znate, iz Nikad nije kasno. To je Šumadinka, ona. Da, ona Šumadinka, bila je tu mnogo još ljudi, bio Radiša Urošević u žiriju, isto, Novica Negovanović, jednostavno bio je direktor Melosa Zoki Jovanović. To su ljudi koji jednostavno treba se upoznati s njima i pravi, oni neguju tu tradiciju. Jednostavno ja sam oduševljena jer meni je to sve donelo vetar u leđa kad sam ja samo sa 12. i 13. godina dobila te pehare, a jednostavno tek sam početnik, a oni ljudi već imaju neko iskustvo u tom pevanju. I sad tamo svi znaju ko je Zorana, je li tako? Pa, većinom znaju. Ona malo što sjajno peva, je li tako? Pa da, većinom sad svi hoće da me jednostavno promovišu, da mi pomognu oko toga, jer vide da imam talenat i da radim oko toga i vežbam. Koliko to tebe motiviše, recimo ovakve stvari, pehari, priznanja, pobjede na takmičenjima? Koji je to motiv? Jako. Hoćeš ti sledeće godine se prijaviš za neke nove klince ili... Da, opet idem. Da probaš i sad idemo do finala, nema druge. Pa tako je, ali ja jednostavno nikad ne odustajem, jednostavno stalno pokušavam dok ne izvučem taj neki maksimum. Pa tako se i uspeva u životu, nema predaje, nema odustajanja. Pa dok ne budeš uspešan i tvrdoglav, nema šanse, ništa da ćeš da uspeš. Šta bi još izdvojila od ovih takmičenja, gde si još učestvovala? Evo, pričali smo o Melosu i ovome. Pa eto, bila sam i u muzičkoj školi, ponela sam laureat Juventus Fest, to. Sa osvojenih maksimalnih 100 poena. Da, to je ukupni isto pobednik. Evo dokaz, evo, nema laži, nema prevare. Tu je diploma, piše 100 poena, pobednik prvo mesto. Evo imate i drugu gde piše sveukupni pobednik. Evo i sveukupni pobednik Juventus Festa, znači kad je u pitanju i muzika koja se uči i reprodukuje u muzičkoj školi, je li tako? Da, da. Bila sam i na danu Malinijade, to isto samo tamo sam bila u Brankovini, tamo sam se isto divno provela. Tamo ima lepo sećanje Desanku Maksimović, jer tamo je bilo baš onako tradicionalno i lepo sam se tamo provela. Još bi da pomenem, bila sam u Bjeljini i u Valjevu, tamo sam se isto lepo provela, tamo zahvaljujući mojoj tekstopiscu Milijani Božić i ona mi je napisala sad pesmu koju trebam da radim. Ona je uradila tekst, Milenko Božić mi je uradio aranžman i kompoziciju, treba sad iznam pesmu pod nazivom, eto, otkriću vam da otrujem otrova.
to je to. Sad tamo u Bijeljini sam pevala Što ćemo ljubav kriti i u Valjevu, a tako to. Ja sam to ispremio da pustimo našim gledalcima, ako se slažeš. Slažem se, Sad mi uživajte pričamo, pevamo, u tome. Zoki peva ovo, ajde da mi pustimo lepo pesmu pa nastavimo malo razgovor. Uživajte u Imam tome. još par pitanja za tebe. Znači, ovaj snimak je, a što ćemo ljubav kriti iz, gde je ovaj bio nastav? Iz Valjeva. Iz Valjeva. Ajmo da čujemo Zoranu. A što ćemo
Tako peva Zorana Mićanović. Vi ste čuli sa ovog snimka, ja sam je čuo u studiju, pevala je ovde sada na Suvo. Pa evo, kako Zoko biraš repertoar? Ovo su pesme koje su stare Jako teške. 50 godina. I jako su teške. Ali ja biram srcem i dušom i osjećam, meni, znači kako da kažem, ove lake pesme, ja to naučim ovako. Sad, ja naučim i ove brzo, ali ja kad pevam njih, ja se unesem toliko da ja doživim kao da sam ja to doživela. Jednostavno, tako. Pa u tome jeste tajna, kad se prenese emocija dok se peva pesma, čini tome se veruje. Je li istina, a čuo sam, znači, ja izvore, ja se raspitujem, ja sam bija, naravno, da je recimo ćerka Mire Vasiljević, kad te čula žena, ostala zapanjena, da je čak i plakala, da te ljubila. Da, tako je. Ona je, upoznala sam i nju, malo sam se raspitala njenoj majci, rekla sam da je pozdravi preko mene i da kaže, eto, da ima jedan talent koji nasleđuje to. I ona je žena ostala oduševljena, nije mogla da veruje da imam samo 12 godina i 13. Ona je oduševljena i jednostavno ona nije imala reći da kaže za mene i ljubila mi je ruke i rekla je da ovo što ja imam, to samo retko se dešava. A ko ti najviše pomaže tome što ti imaš? Ko je tvoja desna ruka? Ko je najveća pomoć? Što god treba, logistika? To je moj tata i moja Branka. Oni me pomažu za sve. Jednostavno, oni su mi prvi koji su uvek uz mene i koji mi daju savete i kako trebam da se oblačim i kako trebam da se ponašam. I oni mi nekad pomogu oko neke pesme, ali to je samo ovako, da mi kažu neki izbor pesme. A inače sam samostalna, ali tata i moja Branka su mi tu uvek. I bez njih ništa ne bih mogla da radim, jer sam maloletna, oni su mi tu najvažniji. Pa naravno, jer to može jedino, kažem, da bude neki problem. Pominjala se i na svadbama negde pevala, jel? A da, ali sad će to shvatiti pogrešno da sam ja svadbarska pevačica i kafanska. To mogu da shvate samo oni koji su nepismeni, koji su jednostavno, ne želim nikog da podcenjujem, ali ne moraju samo, neki ljudi su protiv pevanja i misle da svi idu svadbarske i kafanske pevačice. Verujte da su i ove pevačice koje su sa sve to prošle, ali na neki način neki ne razumeju i to ništa nije ružno. Jednostavno, ja sam upoznala tamo ličnosti koji su i oni isto tako morali da rade i to je samo jednostavno čisto vid reklame da me upoznaju, jer meni nekad nije bitan šta će mi žiri da kaže, nego publika, veruj. Jer ja mislim da mene publika ocenjuje, jer ljudi, kako će se njima to svidjeti, žiri može se svidi i ne svidi. A ja sam tamo upoznala, mislim da je to bilo juče, upoznala sam Sinišu Tufekčića, baš mi je ono bilo drago i oni nastupaju preko Granda i sve i ja upoznam tako jako lepe ličnosti da rade. Evo, pevala si i na Seoskim olimpijskim igrama i tu ste pozvali. Jeste da to veče nije baš nešto bilo naroda, ali ono što je bilo tamo, svi su tako gledali otprilike kao ćerka Mire Vasiljević. Šta je ovo? Pa da, tamo je bilo lepo isto. Bilo je ljudi, mislim nije bilo, sada je bilo malo, na primjer, tamo malo je bilo ta utakmica, pa i nisu ljudi baš toliko primećivali, jer malo je pažnja usmerena na utakmicu. Izgleda više znaju za tebe, kažem, u tom dole kraju u Šumadiji nego ovdje. Pa znaju i ovdje. A, jel znaju i ovdje? Pa znaju ovdje i Šapcu, vam kažem, mama ima radnju i tata, ona me i tu isto jednostavno tako pričaju o meni. Marketing služba, ali tako PR. Ali preko Fejsa najviše. Preko Fejsa najviše. Moja mama ima Facebook stranicu Branka Vujanić. Možete slobodno ući na Fejs i pogledati. Tamo ima svi moji nastupi, ja snimam pesme i tamo ima i mnogi ljudi koji pišu o meni lajkova, komentara. Znači tamo ima i ovaj snimak, kao što će me ukriti, možete pogledati i sa festivala. Nastupi sa Zlatibora, ali tako iz Vrnjačke banje. Zlatibora. A eto, možete tako pogledati. Šta je onaj najviši cilj? Šta je želja Zorane Mićanović? Gde vidiš sebe za 10 godina? Pa, želim da budem medijska ličnost, estradna, da imam jednostavno neki uspeh u životu i na tome radim. Jako se trudim, vežbam, učim
i posvećujem vreme i sebi i roditeljima i nekako najviše volim da sam sama sa njima, ne volim puno gužve, jednostavno želim da provedem vreme sa njima još dok sam mala, posle ne vredi, Posle život vodi na drugu stranu, je li tako? Tako je, ali ja se baš Moram da pitam, škola, je li ide paralelno? ide, da, ide. Jel razmišljaš kad završiš osnovno, sa šta ćeš da upišeš? Pa možda muzičku školu ili možda Nešto vezano za... možda i frizerski smer. Nešto vezano za kreativnost i Moj tata isto frizer, pa imam i toga dara, tako da... Zorana, hvala ti što si došla u Hroniku. Hvala, ja mogu samo da se zahvalim. Naravno, samo izvoli. Ja bih se zahvalila mojim roditeljima što su mi doveli ovde. Da vam kažem, molim vas dođite ovde, ovde je predivno, lepo ćete se spustiti i ovde je predivno. Htjela bih se zahvalim još jednom Branci, mom tati, to je to. Hvala vam na svemu. Evo, Zoki, ulepšala si mi emisiju, obojila dobrom pesmom, pravom pesmom. Hvala, isto meni. Čekamo sad tu tvoju prvu, što Božići rade. Jel možda da se dogovorimo nešto? Čim bude pesma gotova, prvo je pustimo kod mene. Može. Jel može? Može, dogovoreno. Hvala ti, želim ti puno sreće i u karijeri, i u školi, i naravno u životu. Hvala.